Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video, letnji hit recepti. Mislim da su idealni za ove vrućine 40+. I što je najvažnije, zahtevaju vrlo malo boravka u kuhinji, pored šporeta, rerne i slično. Evo prvi recept, znači šta sam koristila, papriku. Gledala sam da budu svih boja, tu uvek kažem volim kada su što šareniji. Evo vidite kako sam ih sekla, znači otprilike pola pa još po pola. To je u suštini proizvoljno. Na tepsiju sam stavila papir za pečenje, rasporedila ih onako lepo i posolila. Ja sam koristila moj bio začin, naravno može da bude obična so ili začin po želji, znači C ili vegeta, šta već koristite, to uvek napomenem. To se sad u rerni peče na 180 stepeni nekih 25 minuta. Za to vreme učini iscedila sam jedan limun, zatim, odnosno sok od jednog limuna, dve kašike maslinovog ulja, jedna kašika balzamika, so, ovoga puta koristila sam himalajsku so sa začinima, zatim otprilike pola glavice belog luka, bili su mi baš onako mali čenovi, zato sam koristila toliko, inače ukoliko vam je onaj domaći, pa su sada glavice lepo velike, onda koristite slobodno i manje ili po želji. Zatim ide jedna kašika parmezana i onako jedna lepa velika kašika meda, pošto je meni drvena kašika manja, ja sam uzela dve kašike meda, inače koristim bagrem. Ovo i sve sam to izmiješala. Paprika je gotova i sada dok se ona malo prohladi, iseckala sam dva mlada luka. Inače, da vas ne zbunjuju količine ili da me ne pitate koliko, otprilike koliko vas je, znači nema tačne količine ničega, sve je proizvoljno po želji šta volite. Također možete ovdje dodati još nekog povrća, što da ne. Koristila sam, evo vidite, 4 paradajza, njega sam nasekla samo na kriške. I još sam imala ovu jednu mocerelu, sveža mocerela je u pitanju, ima je 125 grama, tako bar piše da je ta količina. Znači zaista nije velika, odlična iz ove vrućine, osvježavajuća, nije teška kao kačkavalj, onaj klasičan. Tako da ja leti obožam da koristim mocerelu i ona, kako kažem, baš me osvežava. Kada se paprika malo prohladila, stavila sam i ovakvu vatrostalnu činiju, može naravno neku veću činiju koju imate, pomešala paradajz, mladi luk, sve to prelila sa ovim sosom, samo izmiješala i odozgo ću sada još da stavim svežu mocerelu. Ovo je jedno, kažem, zaista osvežavajuće jelo, bez mesa, što je najvažnije. Mislim da je po ovim vrućinama veoma važno da unosite ovakve neke namirnice, a da to ne bude meso i da ne bude uopšte teška hrana. Predivno i zaista bi eto savjetovala da isprobate i ovako nešto. Idemo na sljedeći ručak, jedna glavica crnog luka koju sam sitno otprilike naseckala. Stavila sam odmah naravno na tiganj, ide jedna kašika otprilike slatke paprike, malo kurkume, ulja i sve se to izmeša da se luk malo prodinsta. 300 g pirinča sam oprala i dodala i sad se otprilike meša neka 2-3 minuta. I onda se doda 800 ml vode. Naravno, smanjila sam šporet, nije na najjačem i to se sada krčka dok se pirinač ne skuva, znači otprilike 20 minuta poklopljeno. Za to vrijeme sam nasickala papriku, kao što vidite, na minijaturne parčiće. Zatim imam konzervu belog pasulja. Ne znam koja je tačno, ja mislim oko 200 grama ili nešto manje da ima u toj konzervi, odnosno količina pasulja. I evo sada sam dodala naseckanu papriku, taj pasulj i kukuruz šećerac, otprilike isto 200 grama. Sve sam to izmiješala i to ostavi se sada onako još da se zapeče nekih 5 minuta, ali naravno ponovo je tu mozzarella, sir.
i ovako sam ga nasjeckala samo na kockice i čisto pobacala od ozgom, utapkala da bi lepo se onako rasporedio i evo posle 5 minuta još kako izgleda i čisto peršun, sveži peršun sam samo ovako iskidala rukama i radi dekoracije i lepote jela kada ga jedete da je onako lep također ukus. Sačekala nekih 5-10 minuta čisto da se prohladi, da bi mogli odmah da jedemo i naravno da uopšte serviram jelo. Evo kako izgleda. Ponovo, topla moja preporuka da isprobate i ovako nešto, zaista je odlično. Evo sada i treći ručak, neka varijanta, ja bih nazvala pice, zdrava varijanta pice. Jednu šargarepu sam narendala, to je najteži deo posla, ako mene pitate, rendanje bilo čega baš nervira, to uvek moram da naglasim. Zatim uzela sam 3 mlada luka i nasjeckala sam ih ovako sitno, stavila u drugu činicu. Zatim kupila sam par šampinjona, odnosno oko 100 grama, to opet nema tačne količine, opet je varijanta koliko čega volite i šampinjone sam nasjeckala kao za picu onako na listiće. I ono što nam je još potrebno jesu 2 grčka jogurta, tačnije trebalo bi 300 ml grčkog jogurta da idu, ali meni je bilo lakše da uzmem ova 2 i ja mislim u stvari da i jedan i ima 150 grama. Potom beli luk u granulama, malo origana i mog biljnog začina, to sam promešala i u sljedeću činiju 4 jaja. Umute se sa 4 kašike vode, odnosno koliko jaja, toliko vode dodajete i to onako energično promešate. I dodate, odnosno ja sam dodala ponovo biljni začin ili so, svejedno. Uzela sam jedan ovakav kalup, ovo u principu trebalo da bude silikonski kalup, ja nisam imala silikonski pa sam uzela običan i stavila tek papir. Onda sam sipala ova umućena jaja, pa od ozgo rasporedila mladi luk, zatim rendanu šargarepu, potom ću rasporediti šampinjone. Gledate da naravno svuda ima jednako, prvo pobacate pa onda možete ovako kao ja da se igrate rukama. I onda od ozgo stavljate ovaj grčki jogurt, odnosno priliv, ali ovako ne po cijelom nego po dijelovima. Tako su baroni, mogu da vam kažem super varijanta, ide u rirnu nekih 20 minuta i pogledajte kako to izgleda, ukus, ja vam ne mogu objasniti, nešto predivno, predivno. Tako da, moja topla preporuka za sva tri ručka. Pišite mi u komentarima kako se vama čine, kako izdržavate ove vrućine. A mi se uskoro vidimo u nekom novom videu. Ljubim vas sve puno!